Zato sam ja pogrešio što nismo u Kostolac ušli ranije i zato sam ja pogrešio što nismo išli sa Kolubarom B. I za sve to sam ja kriv što sam slušao sve moguće ekologe, lažne stručnjake i sve moguće strance koji su dolazili u ovu zemlju da mi sole pamet. Obesio bih se ovaj najveći lustar ovde samo zato što sam ih bilo šta slušao. I sve sam znao da lažu, pa smo srećom Kostolac pokrenuli. Tačno sad ne bismo ni imali struje. Cica, mi vas pratimo. Samo mi reci, Jorgovanka, samo mi reci, je li to uračunato kupovina zlata ili si računala samo direktno devize? Ne, on je samo devize koje su zaista raspoložive, devizne rezerve na računima transakcionim. Znači, u trenutku mogu da budu upotrebljene. Zlato je nešto posebno. Zlato imamo preko 37 tona. Preko 37 tona, čija vrednost raste, zato što raste i vrednost dolara, tako da je to nešto što nam ide u prilog ove godine. Kad rastu dolari, kad rastu krize u svetu, raste zlato, tako da smo to pametno uradili što smo kupovali. E sad vidiš, Miću, kada čuješ ove brojeve, a i ti, Bojatoviću, zašto smo besni. Sad ti je valjda jasno. Za 3 meseca 500 miliona, a sad do kraja decembra 250. Samo da vidite. Dobro, ima li još ko po ovom pitanju, po ovom dana, da ja treba još da vam dam oko regionalne situacije informaciju i situacije na Kosovo i Metohiji, pa da idem, imam posla večeras. Mislim da će sutra ili preko sutra i Skupština opštine grada Loznice, Skupština grada Loznice, doneti odluku o ukidanju prostornog plana koji je već donet, tako da ćemo drugačije da razgovaramo i sa Rio Tintom i sa svima drugima u budućnosti. Tako da mislim da će svi ljudi u Srbiji konačno razumeti da smo slušali njih, posebno danas kada ti protesti gotovo da ne postoje, dakle, da smo slušali ljude, a ne političare. Naše je da čujemo ljude, da slušamo ljude i da koliko god je moguće njihovu volju poštujemo. Kad nisu u pravu, onda sa njima da razgovaramo i da pokušamo da objasnimo šta je to što stvarno možemo i moramo da uradimo. Zahvaljujem se još jednom. Hvala vam, predsjedniče, hvala guverneru. Vi dođete do mene, vas četvoro. Tomašević, Grčić,